Oho, šta je to kod Vivian? Podsjeća na čokoladni ruž. Cool, miriše sigurno ukusno. A kod majke? Također čokoladni ruž, ali mnogo veći. Brutalno. A kod Janice je ogroman ruž. Cool, to će sigurno biti mnogo ukusno. Ali Vivian počinje. Vrlo rado, hajde, gledajte. Sad ću da namažem usne. Pa, je li lijepo ispalo? Mislim da je super. Ja sam tako lepa. A sad ću završiti i pokazati vam. Kako vam se čini, jeli? Vatajte moj slatki poljubac. To izgleda čudno. Šta si rekao? A vi ništa ne razumete u šminkanju? To je baš ukusno. Hoću da pojedem sve do kraja. O, da. Dakle, ja sam završila, a to znači da je došao red na majka. Hajde, probaj svoj ruž. Super, taman sam ogladnio. Vivian, šta je? Pa ne, ja neću da šminkam usne, nema šanse. Imam bolju ideju. Hoću da rastopim ovaj čokoladni ruž. Zato ću koristiti fen. O, da, odlično mi ide. Super. A sada mogu da popijem sve ovo. Da, to je nevjerovatno. Mnogo ukusno. Obožavam čokoladu. I obavezno treba polizati tanjir. Eto, završio sam. Jel da? Super, znači sad imamo red. O ne, nemoj. Ja neću da se ova lepota rastopi. Poješću ovako. Dakle, probat ću pače. Oho, to je zaista mnogo ukusno. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću da otkinem jedan komad. Super, uspelo je. Ja nikada nisam jela toliko čokolade. A ovdje su još i moje omiljene bombone M&M's. Bukvalno ih obožavam. Drugari, nadam se da to nisam. Jako sam oduševljena. Ideja. Sad ću izmrviti ovu čokoladu. Da. A zatim ću koristiti lifehack majka i rastopiti je uz pomoć fena. O, da. Sve se topi. Ekstra. Gledajte. Sada imam litre tečne čokolade. Ali to još nije sve. Ukrasit ću sve šlagom. I ubaciti slamčicu. Kakav miris. Treba što pre probati ovaj koktel. Fantastično. Ne treba mi slamčica. Piću sve ovako. Najbolji desert na svijetu. Hej, šta radite? To je moje. Ne može. Sama ću sve da pojedem. Wow, pa to je mali aparat sa bombonama. Kao da je za lutke. Slatko. A šta je dobila Janice? Ona ima aparat srednje veličine. Sjajno. Tamo je mnogo više bombona. A Mike je dobio najveći aparat. Tamo su i Skittles i Maltesers. Ekstra. Dakle, Vivian, počinje. Dobro. Sad ću pokušati da izvadim bombonu odavde. Ali koji da izaberem? Tačno. Hoću sve odjednom. Da. Uspjela sam. Sad ću probati. Divno. Sviđa mi se. Hoću da pojedem sve što imam. To je pravi užitak, blago meni. Eto, nisam se najela, ali Mike ima ogroman aparat sa bombonama. Pozajmit ću od njega par komada, neće ni primatiti. Hej, naravno da hoću. Skloni svoje ruke od mog aparata. Janice, drugarice. Ne, Vivian, čak ni ne pokušavaj. Sad je moj red. Sama ću da pojedem sve. Čudno. Što neće? Da li se aparat pokvario? Što da radim? Treba nešto smisliti. Tačno! Da, Janice je kod nas majstor za sve. Ona će se sigurno snaći sa tim aparatom. Sad će sve popraviti. Kako je brzo ispunila zadatak. Janice, svaka čast.
Ovo je tvoja nagrada, uživaj slobodno. Ovo je mnogo ukusno. Čim više jedem, postaje mi sve ukusnije. To je to. Zadovoljna sam. Mike, šta čekaš? Sad ti. Da, točno. Ali kako da izvadim bombone? Hvala na ključu za odvrtanje, Janice. Zašto neće? Dobro, onda ću ga razbiti. Ne, ni to ne uspeva. Dobro, neću se predati. Imam čekić. Šta? Ni čekić ne pomaže. Dobro, onda motorna testera. Hajde. Ojoj, šta da radim? Tačno. Dinamit. Aparat to sigurno neće izdržati. Vivian, pridrži, moram da zapalim dinamit. Treba mi šibica. A sada palim. Da, ostalo je sačekati. Ne, ali može da eksplodira u mojim rukama. Ne, Mike, uzmi to. Društvo, čuvajte se. Dinamit će uskoro eksplodirati. Gdje je odleteo? Wow, ljudi! Na vas pada kiša od bombona. Uspeli ste da raznesete aparat. Sada imate gomilu bombona. Hajde, navalite, to je super. Wow, ekstra! Ja sam u raju. Da, ne mogu da verujem. Devojke, poslužite se, ja častim. Šta ste dobili ovog puta? Pa to je čips. On je sa ukusom jagode, jel da? Slatko, a Janice ima malu porciju, a Vivian srednje pakovanje, a Mike je opet imao najviše sreće. Dobio je ogromno pakovanje. Jeste nekad vidjeli tako nešto? Dakle, hajde da počnemo. Janice je prva. Hajde, da vidimo šta je unutra. Ne, samo jedan čips. I kako ja time treba da se najedem, jeli? Pa dobro, to nije loše. Završila sam. Ko je sljedeći? Hej, Janice, pazi malo. Dobro, nemam vremena da se raspravljam s tobom. Vreme je da probam svoj čips. Probat ću. To je baš ukusno. Čips od jagode, nešto novo. Meni je došla genijalna ideja. Mogu sipati na čips šlag, jer ja obožavam kombinaciju šlaga i jagoda. Smislila sam još nešto. Da, sipat ću šlag direktno u pakovanje. Tako je. Zatim ću dobro sve potresti da se promeša. Sve sam prosula. Ne, Mike, stani. Ti ne možeš. Ovo je sve samo za mene. Poješću sve pravo sa stola. Baš me briga. Kakav užas. Ona ne zna šta su maniri. Našao sam šlag, Vivian. Sad ću ga probati zajedno sa svojom čipsom. Eto, ona je sve potrošila. Dobro, nema veze, onda ću samo jesti čips. Prvi put jedem čips sa ukusom jagoda. Ovo je ukusno. Želim još. Sve sam prosuo. Devojke, mirno, to je samo moje. Ne dirajte. Opa, sada imate Nutellu. Zanimljivo, ljubičastu Nutellu još sigurno niko nije jeo. Mike je dobio najmanju porciju. A Vivian ima srednju. A Janice je dobila ogromno pakovanje. Toga će biti dovoljno za nekoliko godina unaprijed. Ja ću da probam. Ne stani, ja sam prvi. Jer sam ja dobio najmanju teglicu. I ješću kašikom. Ne ulazi. Dobro, nije problem, ja imam manju kašiku. Da, sad ću da probam, jedva čekam. Izgleda ekstra. Wow, a ukus je još bolji. Sviđa mi se. Mike tako privlačno jede da je svako ogladneo gledajući to. Ali sreća nije trajala dugo, jer je teglica bila tako mala da se Nutella baš brzo završila. Znači, red je na Vivian da proba svoju Nutellu. Ja ću jesti kašikom. Uzet ću odmah više. Nešto nije u redu. Ne mogu da izvučem kašiku. Kako to? Hajde. Ups. Kako boli, šta je to bilo? Vivian, jesi ti bacila teglu u mene? Kako si smela? Izvini, Janice, ja nisam namerno. Hoćeš? Ne moraš, dobro?
Znači, ja ću više dobiti. Okej, probat ću opet. O, da, divno. Ovo uopšte ne liči na klasičnu nutelu, ali sviđa mi se. Šta se dešava? Pomažem ti da obrišeš nutelu sa usta. Tako mnogo bolje. Hajde, Jenny, sad ti. Čekaj. Hajde da ti pomognem. Ja sam ipak muškarac. Eto, izvoli. Ja sam pripremila ogromnu kašiku za svoju ogromnu porciju. Sad ću probati. O, da. Drugari, bili ste u pravu. To je mnogo ukusno. Neću nigde da žurim. Hoću da uživam u svakom trenutku. Čekajte, a gdje je moja kašika? Gdje je nestala? Našla sam je. Ne, to nije to. Dakle se klešta tamo. Konačno. Evo je moja kašika. Bravo, svaka čast. Ja sam se tako umorila dok sam je tražila. Ja sam sva u nuteli. Još i ruka. Jenny, ne brini. Tvoj prijatelj će ti rado pomoći da rešiš taj problem. Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jao, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla nutele. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću nutelu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspjelo.
Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? O, uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Oho, znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću seći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovog, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je ispala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo je najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona, Molly.
Svidjet će joj se? Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja. To treba uništiti. Proces uništavanja pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo... samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Molly ima odličan ukus. Jede mi se šećerna vuna. Važi. Jao. Šta? Kako se pravi? To je lako. Ovdje ću sipati šećer. A gde? Jao, za malo mi nisu pale naočare. Okej, pokušat ću da uradim isto. O ne. Sve sam prosula. Pa, nema veze, tako je čak i bolje. Sad uključujem aparat i čekam. Ali... ne brini, sve će biti u redu. To je uragan od šećerne vune. Moram da dohvatim dugme. Jesu svi živi? Jesmo. To je bilo cool. U redu, sad je moj red da pravim vunu. Uzet ću čokoladu, bombone i žele. Stavit ću sve ovdje. I idemo. U čemu je stvar? Šta je sa strujom? Svuda su munje. Ajoj, aparat se ne isključuje. Udara me struja. Jau. Dobro, šta je sa vunom? Ova boja me podsjeća na neuspeh. U stvari, možda će proći nekako. Ma ne, Quentin, koga lažeš? Ne brini, Quentin. Ja znam kako da napravim pravo remek-delo. Sipat ću šećer, dodati jestive boje i dobro to sve izmešati. Odlično, sve je spremno. Prvo mi treba žuti sloj. Tako je, onda ide roze. I na kraju plavi. Šećerna vuna od šefa je spremna. Prijatno, dušo. Wow, koliko šećerne vune. Šta je to? Liči na čokoladu? Dobro, probat ću. Nije nešto, neću to jesti. Probat ću bolje bakinu šećernu vunu. Kako je velika i slatka. Odlično, bako. Wow, vuna boje duge. Sad ću je probati. Da, mislim da znam ko je pobedio. To je šef. Da, bravissimo. Bon appetit, dušo.
mi se jede žele meda? To je lako. Ko ti se jede? Vidim. Pa, dobro. Ja krećem da radim. Uzet ću svoj omiljeni kalup. I sipat ću vodu. Tako je. I još jednu čašu. Odlično. Sada ide želatin. A sad ću to sve dobro promešati. Stavit ću u kalup malo jagoda. I dodati jestivu boju. Opet mešam. I to je to. Sve je spremno. Sad to treba staviti u frižider i malo sačekati. Svaka mi čast. Jao, šta je to? Crvena mrlja. Sad ću obrisati. Jao, umorila sam se. Odlično, sve čisto. I moj med je spreman. Jao, kakav miris. Okrećem i to je to. Žele meda znači. Prihvatam taj izazov. Treba će mi 6 činija. Prvo ću sipati želatin, a onda malo vode. Dalje to mešam i dodajem jestivu boju. Svaka mi čast. Zašto još treba akvarijum ako ne za kuvanje? To će biti kalup za moje žele. Okrećem. I to je to. Ja sam pravi majstor. Sad treba skloniti sve suvišno. To je moj omiljeni deo. Osjećam se kao pravi umetnik. Da, ja sam najbolji. Perfekto. Oho, cool. Pa, dobro. Vidjet ćemo još ko će biti bolji. Jedan medo. Premalo. Ja ću imati više. Da, tako je bolje. Napravit ću medveda. Od žele medvedića. Savršeno. A ova bombona je suvišna. Sve smo vidjeli. Draga, završili smo. O, tu su 3 žele mede. Probat ću prvo ovog. Ukusni loš. Probat ću ostale. Meda boje duge. Nikad nisam jela takvog. Ukusan je. O, da. To je baš ono što sam htjela. Ovaj medved se može jesti kao torta. Jao, prelepo. Baka je pobedila. Stvarno? Jao, hvala dušo. A sada hoću čips. No problem. O, pa to je lako. Šta? Ne vidim dobro. A, krompir. Ali to nije zdravo. A bolje jesti voće. Prvo ću ih lepo iseći. Da, baka to zna. O, šta se dešava? Ostalo je seći ananas. A bitno je sve raditi s ljubavlju. Pokriću folijom i... O, Quentin, šta je sa tobom? Šef, i vi ste... Jao, izvinite. A sada, life hack od bake. Koristit ću pegle.
To je to. Čips je spreman. Jao, kakav miris. Ispalo je veoma ukusno i što je najvažnije zdravo. Sipam to u tanjir i to je to. Završila sam. Pegle. Ovaj uređaj je mnogo bolji. Prvo treba očistiti krompir. Tako je. Savršen oblik. Sada sve to stavljam u blender. Uključujem. I čekam. To je to. Ispalo je pire. Stavit ću ga u činije i dodat ću jestivu boju. Siguran sam da ću pobediti jer sam ja profesionalac. Vreme je staviti to u rernu i malo sačekati. Oho, moram i ja probati. Kažeš da treba očistiti krompir. Sad ću uraditi to. Ups, malo sam se zaneo. To je premali krompirić. Ne mogu ništa napraviti od njega. Okej, ješću čips i razmisliti šta da radim. O, ideje. Njih ću da poslužim. Ne može tako. Šta? Pa dobro. Nagovorili ste me. Dodat ću čokoladu i slatke konfete. Da, to je to. Sad treba sve dobro potresti. Mislim da je dovoljno. Da vidimo. Da li ste znali da svi majstori imaju svoju malu tajnu? Evo moja tajna. Za početak ću rastopiti sir. O da, tako je. A sad ću pokrenuti fontanu. Perfekto. Fontana od sira će oduševiti Lindu. To je to. Završio sam. Prijatno. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo ovu fontanu. Izgleda baš neobično. Da, sviđa mi se. A šta je ovo? Čips od kivija? Čudan je, ali može da prođe. Je li to Pringles? Čudno. Wow, unutra je čokoladni čips. Neverovatno. Hoću još. Da, to je definitivno pobjeda. Čestitam. Da, konačno. Hvala. Dakle, želim da mi ovaj put napravite hamburger. Veliki i ukusni. Hamburger, nema problema. Mjau, nikad nisam spremao hamburgere, ali ću dati sve od sebe. Prvo ću dodati salatu, a posle toga dodat ću ribu. Dobro je što svojim oštrim kandžama lako mogu otvoriti konzervu. Mjau, u mom hamburgeru riba će zameniti pljeskavicu. Ribu najviše volim. O, šta će ti nož? Ne brini, neću ti ništa. Samo hoću da isečem paradajz i sir. Bez njih hamburger neće biti hamburger. Joj, kako miriše. Sam bih rado pojel to. Mjau. A ja želim da napravim slatki hamburger. Na roze lepinju ću staviti žele bombone, a pljeskavicu ću napraviti od sladoleda. Mislim da je to cool ideja. O da, baš slatko. Dodat ću kisele trake i naravno slatki sirup.
Stavljam drugu lepinju i to je to. Moj hamburger je spreman. Mislim da će Lindsay biti oduševljena. Oduševljena? Čemu tu da bude oduševljena? To slabo liči na hamburger. Hoćete prestati da se smijete? Sad ću te naučiti pameti. Šta? Nemoj. Pa to je brašno. Samo probaj. Ne razumem. Mislim da je to zabavno. Uhvatio sam. Da, ja brzo reagujem. Gospodine Mačak, kako vam se sviđa ovo? Mjau, kako mokro. Da, tako je. Dobro, dosta više igre, vreme za kuvanje. Počet ću sa lepinjama. Za njih moram umestiti testo. Savršeno. Ali to nije sve. Ne smijem zaboraviti na povrće koje treba iseći na tanke kolutove. I naravno mi treba mleveno meso. Ukusna pljeskavica je najvažniji deo hamburgera. Također, veoma važan je i sos. Moram ga napraviti. Mislim da je pljeskavica savršena. Ostaje mi samo da napravim lepinje i sastavim svoj hamburger. Takav hamburger će sigurno svakog oduševiti. On nije samo veliki, nego i neverovatno sočan i ukusan. Samo pogledajte kakva lepota. Svaka mi čast. O da, ja sam genije. Mjau, to je sigurno. Čak sam i ja postao gladan. Lindsay, probaj. Oho, svi hamburgeri izgledaju veoma ukusno. Sa jednim izuzetkom. Gospodine Mačak, šta si napravio? Zašto tvoj hamburger tako smrdi? Znaš, čak ni neću da ga probam. Bije. O, bolje da probam ovaj slatki roze hamburger koji mi je pripremila Chloe. Wow! Ovo je veoma cool. Super. Preostaje da probam ogroman hamburger od šefa Ethana. To nije običan hamburger, to je cijela torta. O da, ovo je najbolji hamburger u mom životu. To je pobednik, čestitam. Da, znao sam da ću pobediti. Ipak sam ja šef, a vi niste. Prestani da se hvališ. Dođi ovamo. O, ne. Ovo, što se dešava? O, jadni šef. Probudio je zvijera u našu mačku. Mjau, nisam završila. Opet sam gladna. Spremite mi jaje na oko. O, to je lako. Mjau, pogledajte kakav kalup imam. Napravit ću ogromne žute oči od žumanaca. Mislim da je ispalo zabavno. To zaista liči na mene. Ostaje samo dodati par detalja od mesa. Da, tako je. Stavljam na tanjir. I dodajem malo kobasice. O, ovo je pravo remek-telo. Mjau. Završio sam. O, kakav ukusan jogurt. Dobro, dosta. Od ostalog jogurta ću napraviti desert. Znam da je Lindsay htjela jaje, ali moj desert će biti baš u obliku jaja. Jogurt od lance, a žumance će biti od slatkih breskva. Moram da probam. Baš ukusno. Dakle, stavljam breskve u jogurt. I gotovo. Završila sam. Ovo baš liči na pravu kajganu. Tako je, samo liči. Ali ja ću napraviti pravu kajganu sa povrćem. Za početak ću narendati šargarepu direktno na jaje. Zatim ovu smesu moram sipati na pleh i ispeći. Ovo je osnova za kajganu. Tako je. Sad je treba ubiti u rolnu. Divno.
a ovu rolnu ću posuti sirom. Što više sira, bolje. I gotovo. Kako vam se sviđa? Mislim da izgleda prelepo, zar ne? Wow, slažem se. To je divno. Šta? A, gde je moj jogurt? Mislim da znam koga je pojeo. Tragovi su te izdali, mačak. Zar te nije sramota? A ne viči, mjau. A to uopšte nisam bio ja. Požurite, gladna sam. Naravno, prijatno, draga. O, konačno. Tu je nešto neobično. Ovdje je nešto slatko. A ovo? O, šta je ovo? Chloe, šta si napravila? Zašto su ovdje samo žumanca? Okej, probat ću to. A, pa to su breskve. Pa nije nešto da vam kažem. Wow, šefova rolna izgleda mnogo bolje. Stavio je mnogo sira koji ja obožavam. Baš ukusno. Dakle, ostaje probati jelo mačka. To najviše liči na klasični doručak. Oho! Koliko je ovo ukusno! A gospodine mačak, čestitam, pobedio si! O ne, kako sam mogao da izgubim mačku? Jer sam ja najbolji, mjau. Ja sam smislio odličnu ideju. Šta mislite o fontani od Skittles bombona? A? Ha, krećem. Oho, svaka čast, šefe. Sada pred vašim očima ova fontana će se napuniti slatkišima. Što znači da će postati šarena i veoma slatka. Meni preostaje samo da otopim bombone uz pomoć ovih super moćnih brenera. O da, pogledajte kakva lepota. O wow, a baki treba takav uređaj. Gde se uključuje? O, divno. Jo, oprostite šefe, nisam vas primetila, baš vam dobro stoji ova kapa. Hvala bako. Da, to je bilo moćno. Vreme da otopim svoju čokoladu, moja unuka je veoma gladna. Kladimo se da je fontana od žvake mnogo bolje nego od čokolade. Sigurna sam da mala još nije probala takvu fontanu. Čekajte, kakva je ovo huba buba? O ne, sa ljutom paprikom? Da li je to opasno za malu? Ne znam, moram da probam. Po izgledu da je sve u redu. Jao, kako ljuto! O, to je bilo moćno. O, rastopila sam žvaku u fontani. Cool! Dete, završili smo. Wow, svaka vam čast. Konačno ću moći da probam svoju krofnu sa čokoladom. O, kakva lepota! Čekajte, ovo uopšte nije čokolada, već žvaka. Cool! Sad ću napraviti balon. Cool! A evo čokoladne fontane, baš onakva kakvu sam htjela. Sad ću probati. O da, to je divno, sviđa mi se. Dakle, jedva čekam da probam krofnu sa ovom šarenom fontanom. Oho, to je neverovatno. Ovo me podsjeća na Skittles. To su mi omiljene bombone. A želim još. Iću ovu fontanu kroz slamčice. O, neverovatno. Dakle, pobednik je šef. Da, hvala puno. Ups, moja kapa. Oštećene. Bako. Jao, kako nezgodno. A sada želim picu. Nema problema. Dobro. Picu da? O, znam. Mogu ispeći testo u pegli za vafle. Dodat ću kečap, mnogo salame, obavezno sir. I to će biti veoma ukusno, ne sumnjajte. Zar to nije genijalno?
U picu treba staviti što više brokolija, a želim da moja pizza bude ne samo ukusna, već i zdrava. O, kakva lepota! Ju, sasvim sam zaboravila na sir. O, nemam ni rende, ali imam odličnu oštru vilicu. Uvek otvaramo rasi sa njom, znači bit ću u stanju da narendam sir. O, divno! Odlično, vilice na svom mestu. Preostaje mi samo da ispečem picu i to je to. Sada treba malo sačekati. Da bih pripremio sjajnu picu, naručio sam pepperoni direktno iz Italije. Preostalo je ispeći moju picu, ja. O, bravo, šefe. Ne prestaješ da nas iznenađuješ. O ne, moja vafla je skoro izgorela. Ipak nije. Na vreme sam se setila o njoj. Dakle, vreme, joj, kako vruće. Dakle, stavljam je na tanjir i ukrašavam. Ja ću koristiti kečap i sen. Odlično. Super. Moja pizza je prelepa. Ojoj, šta se dešava? Jo. A šta misliš, da li je živ? Ne znam, šefe, da li ste u redu? Mama mia, kakva noćna mora. Koliko još da čekam? Veoma sam gladna. O, šefe, kako ste smešni. Prijatno, draga. Hajde da vidimo šta je ovde. Kako zanimljivo. Da li je ovo sigurno pizza od šefa? Uopšte mi se ne jede. Ali bakinu picu ću rado probati. O, ne, nemojte mi reći da je to brokoli. Uj, ovo neću da jedem. Sestrina pizza miriša? Dobro, a mislim da tamo nema brokolija. Wow, koliko sira je ovde. Obožavam ga. Dakle, sestro, ti si pobedila, čestitam. Zaista? O, hvala. Molim vas, napravite mi palačinke. O, to baka najbolje ume. Kod bake uvek ima brašna. Da bih napravila divno testo, potrebno je 300 grama brašna, jaja i malo svežeg mleka. Sad ga treba pažljivo izmešati da ne ostanu grudvice. Sada mogu početi da pečem palačinke. Napravit ću ih u obliku mede i dodati čokoladno punjenje. O, kakva lepota! Sigurna sam da će moja unuka biti oduševljena. Da bih nacrtala nosić, uzet ću šlag i obavezno dodati bobice. O, bako, to nije ozbiljno. Od testa za palačinke se može nacrtati bilo šta. Može se čak i napraviti ceo hamburger. Treba iskoristiti što više kreativnosti. Mom hamburgeru samo nedostaje malo sirupa od jagoda umjesto kečapa. O da, perfekto. Mamice, kako zaustaviti ovo? Unuko, daj da ti pomognem. Eto, gotovo. O, hvala bako, šta bih ja bez tebe radila? Eto, uzmi moje gotove palačinke, nije mi žao. O, hvala bako. Od ovih palačinki ću napraviti smesnog jednoroga i dodati što više slatkiša i sladoleda. A kosu ću nacrtati šlagom i šarenim konfetama. O, divno! Gotovo, završili smo. Wow, kako je lepo! Stvarno ste se potrudili. Dakle, ja želim da probam jednoroga. Izgleda lepo. Ali ukus mi se uopšte ne dopada. O, kako slatki medvedići. Sigurna sam da ih je pravila baka. O, da, ukus je super. Oduševljena sam. Da, to je prelepo. Ostalo mi samo da probam hamburger šefa. Wow, to je sjajno.
cool! Odlučeno, pobednica je baka. Ozbiljno? O, hvala moja draga. To je bolelo. Candy, šta radiš? Kako šta? Pokušavam te naučim da hodam. Juj! Jadna. To nije bolno, ali je jako ružno. Sad imam puna usta peska. Odvratno. Gledaj kako treba hodati. Ustati je već pola posla. A sad ću zapaliti prvi selfie u obliku sirene. Blic! O ne! Sve je u redu? O ne! Pogledajte na šta ličim. Fuj, to je odvratno. Devojke, gledajte, odlično mi ide. Jao, prerano sam zaključila. Gospođo, uhvatio sam vas. Oho, pare, idem ja. Koji si ti, džentlmen? Devojke, očigledno nećemo moći ni da stojimo, ni da hodamo. Čekajte, nećemo odustati. Uspećemo ako budemo delovali zajedno. Hajde da se držimo za ruke i zajedno da ustanemo. Uspeli smo, svaka nam čast. Gledajte, mogu čak i da skačem. I ne samo ti. Ispostavilo se da biti sirena uopšte nije dosadno. Devojke, ludujemo. Ovdje će biti najbolja žurka ikad. O, da. Hoćemo uzeti koktele. Hajde. Zdravo, želimo ukusan koktel za svaku sirenu. Zdravo, devojke. Niste jedine sirene na ovoj plaži. Tu su i sirenčine. Moje ime je Sam. Kakav lepotan. Sam, ostavit ću ti veliki bakšiš. Zaslužio si ga. Oho, toliko mi još niko nije ostavljao. Ne mogu da verujem. To još nije sve, Steve. Daj mu što više para. Naravno, gospođo. Oho, joj, to je bolelo. Ups, moram da idem. Sad imam kvrgu, ali svakako sam srećan. Šta čutite, pare? U životu je bitna ljubav. Sa prelepom devojkom. Ovaj poljubac je za tebe. O, to je baš lepo. Hvata još jedan. Još nikad nisam dobio toliko pažnje. Jao, ove pažnje je već previše. Dosta poljubaca. Dosta, molim te prestani. Evo, bolje probaj ovaj koktel. Kakav užas. Nikad nisam mislio da je moguće umoriti se od ženske pažnje. Sirene u plavom, a šta ti hoćeš? A ja ne mogu da platim. U stvari, mogu ga samo pozvati na našu žurku, što da ne? Sam, hajde sa mnom. Dobrodošao. Zabavljaj se. Znaš ti da plešeš? Pomalo. Slušaj, to je zaista zabavno. Vidi, oni plešu. Hajmo kod njih. Ćao, jel se zabavljate? Hoćemo i mi? O, da. Hoćemo zajedno da plešemo? Vrlo rado. Joj, padam. O ne, moj privezak. Eto, sad sam opet običan čovek. Nije lepo da hodaš u gaćama pred devojkama. Joj, kako nezgodno. To je sve zbog mene. Devojke, hajde da odemo odavde. Pogledajte, a evo naših kuća. Hajde da uđemo unutra. Idem ja. I ja isto. Jo, a ja sam dobila najobičniju kuću. Aha, izgleda da Miley spava. To znači da mogu ukrasti nešto iz njenog sefa. Wow, skupe stvari nisu samo u sefu. Recite mi ko još ovako ostavlja novi iPhone. Sada pripada meni.
Pa, sada mogu hakovati ovaj sef. Mislim da ću brzo to uraditi. Hej, šta radiš? A misliš da te neću zaustaviti? Ja sam pa mislim, hteo sam samo odlazim. Već odlaziš? Kako da ne? Moje zvezde će te brzo zaustaviti. O ne! Joj, zalepili su me za zid. Ne bih rekao da mi se sviđa to. Nećeš više ulaziti u tuđe kuće? Znaš šta, retko mi dolaze lopovi. Hajde da se slikamo za uspomenu. Odlično, super! Čekajte, a gde je? Očigledno je se uplašio. I zaboravio je svoju jaknu. Kukavica. Jedva sam pobegao. Pa, vreme je da opljačkam svoju sljedeću žrtvu. Da vidimo šta ona ima. Jel to sve? Tu je samo smeće. Treba bolje potražiti. Šta je to? Šta se dešava? Lopov? Kakav lep repić. Izgleda da pripada nekome. Meni? I sad ću te ovim repom udariti u lice. Svaka mi čast. Sviđa mi se njegov duks. Uzet ću ga sebi. Gde je moja odeća? Kako je to moguće? Mene su opljačkali. Da, pantalone mi neće trebati. Ipak sam ja sirena. Idemo odavde. Hvala na odeći. Dakle, ostala je posljednja kuća. Nadam se da ću barem ovdje moći da ugradim nešto. Mislim da se ovdje sve stvari dobro čuvaju, tako da malo gasa neće škoditi. Jao! Šta se to čuje? Ne smetajte mi da spavam? Kakve lepe zvezdice. O ne, alarm. Nije se probudila? Dobro je. Dakle, mogu lepo uzeti ovaj dijamant sebi. Nisam mislio da će sve biti tako lako. Joj! Gde si krenuo? Kud nosiš ovaj kamen, jeli? Ja sam, hteo sam... Stani. Znaš šta? Sklanjaj se odavde. Šta je bilo? Šta se dogodilo ovdje? Ništa, sve u redu. Možete nastaviti da spavate. Devojke, pogledajte kakve lepe cipele. Trebaju mi takve. Svako bih hteo. Ali ne možemo ih nositi sa ovim repovima. Pa, hajde onda da skinemo priveske. Iskreno, već sam se umorila da budem sirena. Joj, kako je lepo osjećati noge, a ne rep. Devojke, tako sam poželjela svoje noge. Nemate pojma? Hajmo odmah u kupovinu.